došli na konferenciju za štampu pred meč osmog kola Jadran Super Lige. Ovde na Gradskom stadionu u subotu od 15:30. Snage će odmeriti Sloboda Point i OFK Beograd. Inače, prošlogodišnji duel ove dve ekipe doneo je puno golova. 4-3 je pobedila Sloboda u utakmici odigranoj 15. septembra 2012. godine. Kako će biti danas i kakva su očekivanja od ovog meča, pitamo Darka Lovrića. Dobar dan svima. Pa sigurno da nas očekuje teška utakmica. OFK Beograd je jedna mlada ekipa, znaju da igraju i sigurno vam neće biti lako, pogotovo što je u Srbiji došlo vreme da su sve ekipe izjednačene i da je kvalitet približan, tako da mi ćemo se potruditi i dati sve od sebe da probamo dobijemo tu utakmicu. U subotu, odnosno prošlo kolo, smo igrali sa Radničkim iz Kragujevca, jednom veoma kvalitetnom isto ekipom, nije nam bilo lako, međutim uzeli smo 3 boda i to nam je bila prva pobjeda u ovo od starta prvenstva, tako da nadam se da ćemo nastaviti protiv OFK Beograda, da ćemo ostvariti tu drugu pobjedu i posle toga imamo pauzu gde ćemo gledati da se spremimo što bolje za taj drugi deo. Kapitan Jovica Vasilić. Dobar dan, pre svega, pa ništa, nadovezao bi se na Lovrevu priču. Mislim da na sutrašnje meče ne bi trebalo da imamo mnogo problema. Kao što je rekao, jedna veoma mlada ekipa, dobra ekipa sa napadačem Damjanovićem koji ih predvodi, mnogo dobar igrač. Biće nam veoma teško, ali nadam se da ćemo zabeležiti sva 3 boda i da ćemo, kao što je rekao moj saigrač, drugu pobedu zabeležiti u prvenstvu i da uđemo u nastavak prvenstva mirnije i, što se kaže, da se pripremimo i da sezonu privedemo kraju kako treba. Moje pitanje je, vi ste na prethodne dve utakmice sa Delopikom i sa Radničkim konačno i na plan efikasnosti kazali da umete dati gol. 3 plus 2, 5 golova od dve utakmice, a prethodno ste u 5 ili 6 dali glavu. Koliko je sad to hrabro? Jeste li našli neki model, neke igre nove koja će malo na planu efikasnosti da doprinese, da se tu malo probudi? Pa kao što ste vidjeli do sada 7 kola smo igrali. Igrali smo dobro u polju, ali nismo realizovali, pravili smo šanse, ali nismo realizovali. Posljednja 2 kola dali smo 5 golova, što nam je samim ti podiglo samopouzdanje i nadam se da ćemo nastaviti tako. Mislim da ćemo biti dobri u polju i nadam se da će realizacija doći isto. Ova pauza koja je sad nastupila, da li je to vam dobro došla? Pa znate kako, sad je već prvenstvo odmaklo, tako da što se tiče neke pauze, da nam treba da bi nešto nadogradili, nije. Međutim, više nam je možda potrebna iz razloga što smo imali 4-5 igrača koji su standardni, koji igraju prvih 11, imali su sitnije povrede. Pa nam je više taj odmor će nam prijati da se osvežimo u tom pogledu nego što nam treba da sad nešto popravljamo formu. Jer mislim da smo od starta ovog prvenstva pokazali neko drugo lice za razliku od prošle godine gde smo padali u drugom poluvremenu. Sada mislim da igram u kontinuitetu 90 minuta isto, međutim, što je Jovica rekao, nismo imali rezultat, ali smo imali igru. Tako da u toj utakmici sa Teleoptikom i sad u zadnju protiv Kragujevca popravili smo se i na planu realizacije i nadam se da ćemo tako nastaviti do kraja prvenstva. Ne morate govoriti. Koji od ovih novih igrača koji tu su sad igrali zadnje utakmice, Žeravica, Babić, ajde i Okuno da računam, ko je za vas pravo iznenađenje, ko je dostigao taj neki nivo, ko je sad uzdanica ekipe, ko su ti momci na koje može se osloniti ovaj tim koji je objektivno rečeno sa kvalitetom prilično limitiran, 12, 13, 14 igrača. Koga vi očekujete da nosi?
Pa znate kako, mislim da u ovoj ekipi nema neko ko se ističe nekim individualnim kvalitetom puno od ostalih. Znači svi smo podjednako kvaliteta, samo je pitanje ko na kojoj poziciji igra. Tako da što se tiče Žeravice, Babića, Okuna, dobro je da su oni momci došli u ovoj sezoni i da pokazuju taj kvalitet koji je potreban za Slobodu, da nam donesu taj potreban kvalitet da ostvarimo rezultate koje i mi želimo, naravno, kao i klub. Tako da, kažem, evo, u ovom kolu je Žeravica postigao najlepši gol kola i bilo bi dobro kada bi nastavio on kao i svi drugi, neka od narednog kola postigne neko drugi pogodak, kao što je Stojan protiv Partizana postigao isto jako lep gol, sada je Žeravica, tako da kažem, nemamo nekog individualca koji može da reši utakmicu sam, ali sigurno da kvalitet svakog od njih doprinosi da ekipa igra bolje. Pa, koliko, mislim da Stojan Pilipović je samo pod znakom pitanja, da ima povredu lista, jer sad još ne znamo šta će biti sa njim. Ovo ostalo su sve neke sitnije povrede koje mislim da će do subote biti sanirane i da ćemo svi biti u ekipi. Da, nema kažnjenih, nema ni duplih šutera.